premijera filma Put pružama posut, na koje je bilo stvarno sjajno. Bilo je 2.500 hiljade ljudi i presrećni smo stvarno svi što je tako dobro propraćena premijera i što je toliko sveta bilo. Ja sam u Nišu bila posljednji put pre 20 godina i vrlo mi je to zanimljivo da vidim i osjetim do kakvih je promjena došlo. Recimo, primetila sam ove godine da su Nišlije fantastični domaćini, da su toliko oni uvežbani po pitanju festivala i toliko su opušteni u svemu tome. Sve jako lepo funkcioniše, vrlo lepo organizovano i zaista se glumac ovde božanstveno osjeća. Svake godine ja uživam u ovom festivalu, gledam da budem koliko sam u mogućnosti svake godine ovde, a drugo stvarno imam razlog da budem raspoložen zbog sinoćne projekcije filma. Eto, prvi put sam odgledao naš film zajedno sa niškom publikom, što mi je mnogo drago, i malo je reći da sam oduševljen. O samim utiscima najbolje da govori publika i slušali smo posle njen glas, bilo je zaista divni komentara na naš film. Tako da smo ova 2 dana, dan pred film i sam dan filma, proveli zaista u jednoj lepoj opuštenoj atmosferi, malo naravno i uzbuđeni u tenziji kako će sve proći, ali mislim da je prošlo jako dobro i želeo bih da se zahvalim i Niškom festivalu i svima koji su nas ovde primili, pozvali i bili sjajni nama domaćini ovde. Jako prijela sinoć projekcija i reakcije ljudi i ponajviše me je obradovalo to što su ljudi zaista bili zahvalni da se neko pozabavi ovom temom. Tu je film naišao na veliki odaziv jer očigledno da postoji interesovanje. I to mi je baš bilo jako lepo da se osvedočim tako nečemu sinoć. I dalje postoji ona slatka ushićenost i ustreptalost. Ova ideja dugo živi sa mnom i negde dugi niz godina se spremam za početak ja, zatim i ljudi koji su se prepoznali u toj priči, da na pravi način nju prezentujemo, tako da je to definitivno u mom slučaju proces koji traje. Imao je naravno kao i sve druge emotivne faze života jednog čoveka, pogotovo žene, svoje uspone i padove. Kako bi Jela Balšić rekla, bilo je tu puno bura, ali na kraju krajeva, eto, uspeli smo sve to da preveslamo i reakcija publike juče, posećenost filma, negde govori da smo bili na pravom putu i da je on na kraju dana ipak posut ružama. Srbiji fali ovakvih projekata.
baš fali ovakvih projekata. Ovo je neka priča koja, prvo ta forma sama po sebi je zanimljiva, ta forma igrano-dokumentarnog filma, a drugo, svi ti projekti koji obrazuju narod na ovaj ili onaj način, a sticaj okolnosti je takav da se narod danas najviše obrazuje preko televizije, smatram da su izričito zbog toga ovi projekti potrebni. Dostojanstvenost je vrlo važna reč za ovaj film. I pored toga, ja uvek kažem da je tu i ljubav i žrtva, da su to dve neke ključne reči koje karakterišu film. Ljubav kao uvek oživljavajuća snaga i žrtva u smislu posvećenosti i tog nekog unutrašnjeg prepoznavanja i suštinskog davanja, a ne gubitka, bez koga mislim da i ne postojimo. Tako da, eto, da kažemo originalno, zato što je to dokumentarna forma sa igranim strukturama, poetično, zato što je to opet u neku ruku priča o jednoj posebnoj ženi, ne samo i hrabroj, istrajnoj, mudroj, nego ženi, za početak devojčici, koja je znala da nađe put i način i da se izbori i tu svi možemo puno toga da naučimo.